Nalazimo se u Kameničkoj Burdu Šmali u Svilencu. Ovde, kao što vidite, je napravljena jedna nova zgrada za useljenje romskih porodica i oni su useljeni ovde. Ovde, sa druge strane, kao što vidite, radi se još jedna zgrada uz podršku, mislim, Evropske unije, to ćemo malo i kasnije objasniti, ali ono što je ispred nas ovde u ovom trenutku na početku ove 2022. godine jeste jako neuređeno romsko naselje koje u ovom 21. veku nije primereno našem društvu. Dakle, ovim ljudima jednostavno treba pomoći. Treba pomoći i ovim ljudima sa ove strane, jer su ovo neuslovni uslovi, kako bi ljudi rekli, znači nisu uslovi za normalan život ljudi. Posebno kada kažemo nisu dobri uslovi. Pogledajte ovaj put ovde kojim ljudi prilaze do svojih kuća. Dakle, rupa do rupe i nisu ovo neka velika finansijska sredstva, ali čini mi se da ova Kamenička ulica i ovo romsko naselje zaslužuje mnogo više. E sada, ja ću porazgovarati i sa, mogu slobodno kažem, stanovnikom ovog romskog naselja, kamo puste sreće da ste u ovoj zgradi ovde dobili stan, ali niste, dobili ste, imate ovamo ovo što je sklono padu još malo, jel tako? Da, padu, dimnjak na kući malo, samo što ne padne, ne može vi živite, ni špored da gori. Živite u veoma lošim uslovima. Veoma loši uslovi. Imate decu? Da, imam sina, imam ćerku. Da. Tako da su uslovi vrlo loši. Znači, da li postoji neka nada sad kad se napravi ova zgrada druga, da se i mi tu uselimo, da i moja deca kao i svaka druga deca imaju uslove u toj zgradi i normalan neki život. Kada je u pitanju inkluzije Roma u društvo, da li ima nekog napretka ako uzemo period unazad nekoliko godina i pre period kada mi se čini niko ovde kod vas nije ni dolazio, nije. Sada vidimo da je ova zgrada nikla ovde, niče da, i ova zgrada. Da. Vi ste imali podršku Centra za socijalni jesam, rad, jesam, pomoć. Svakako, da. Da li je bolja situacija za Rome i da li može biti još bolja? Pa ja mislim da može da bude. Ja mislim, oni su rekli da kad naprave ovu zgradu ovde što jeste, kad nikne ta zgrada, da će ovo sve da sruše i da će se sve to dovede u red i da bit će sve kako treba. Nego eto, samo me brine da li ću ja u toj zgradi da upadnem, da budem tu. Vi ste samohrana majka, odmah da kažemo. Da, ja sam samohrana. Imate dvoje dece? Da, imam dvoje dece. Samohrana majka, borim se eto koliko mogu i šta mogu za svoju decu i to je to. E sada vidimo ovde da je ova zgrada urađena, ali čini mi se oko zgrade nije baš tako uređeno kako je moglo ali, da bude uređeno. Ali znate šta, oni, nije kriv niko drugi, narod nam je dao kante za đubre, za smeće, za bacanje. E sad oni što bacaju đubre, stanovnici odavde, bacaju pored kante, prave đubra, stvarno nema smisla. Oni bi trebali da povedu računa o tome malo šta rade i kako rade. Znači, vi smatrate da bi trebala postojati neka služba pri opštini koja bi povela računa i o nekom redu, o nekoj komunalnoj disciplini? Ne, nisam mislila na opštinu i na komunalno. Međusobno među vama, da, je li tako? Da, međusobno među nama bi trebalo da se povede računa da se baca gde treba i šta treba. Narod nam dao i kante, dolaze redovno kamioni, izbacuju đubra. Ali ekološki bonton i bonton komunalni ovde se ne poštuje od ljudi koji žive ovde. Dakle, da, da, sami ljudi koji su ovde trebali bi da povedu računa o sebi. E da. Sada, ono na što ja moram da ukažem ponovo ovde jeste lepo je urađena ova zgrada ovde, lepo je to što su ljudi useljeni ovde, ali nije lepo što je ovo ostalo ovako baš oko zgrade. Dakle, moglo je malo da se uredi oko zgrade. Mnogo je lepo i što je sa druge strane urađeno, kao što vidite, za decu, jedan zabavni parkić. Jeste, ali to je sve polomljeno, sve su ga polomili. Narod je lepo to sve postavio, sve je bilo dobro, a sad što su oni takvi ljudi pa su sve polomili, oni opština i socijalno, niti bilo ko, nije kriv za dakle, ništa. Ne može niko ovde dovesti narod u red ako sam narod
ne bude... Ne vodi računa malo o tome. Vodi računa, tako je. Sada, što se tiče samih ljudi, ubeđen sam, ukoliko bi to bilo kao što je na zapadu, ukoliko bi neko ovde ostavio ovu stolicu, taj bi platio debelu kaznu ili bi stigao negde tamo gde mu je mesto i više nikada niko ne bi ostavio. Ali u našem narodu ovde čini mi se da se ono, ukoliko udarite na nekoga koja je manjina, odmah zloupotrebljava i gde ćete baš na nas. Tako da i tu su na neki način vezane ruke ljudima. E sada, ovde se gradi jedna zgrada, ja ću proći ovde do ove table i snimit ću o čemu se radi ovde, a vama želim da se i vi skućite. Pa i da se... nadam se da znate da je meni kuća i gorela i da ste i vi pomogli, i Centar za socijalni rad i opština, i svi ste bili tu kad mi je najteže bilo. Znači, nadam se sad i ovog trenutka kad se to bude sve završilo, da ću i ja da dobijem stan. Nadamo se i mi. Hvala vam puno i sve najlepše vam želimo. Hvala i želimo da se i ovaj deo puta... Pošto sam samohrana majka, mislim da bi trebalo da mi se pomogne. Eto, neko će verovatno i da čuje ovaj vaš, mogu da kažem, i vapaj i molbu da uvaži to o čemu vi pričate. A što se tiče ovog naselja ovde, ovog romskog naselja, kako smo rekli, Kamenička, jel tako? Kamenička, da, Burduš Mala. Burduš Mala. I trebalo bi malo ove rupe ovde, ovo da se uradi, ako je moguće da se sredi. Dobar dan. Evo i ovde imamo ljude koji... Evo, možemo li da porazgovaramo sa vama ovde, ako nije problem? Da dođete i da za Radio Svilajnac progovorimo nekoliko reči vezanih za uslove ljudi. Vi ste dobili ovde stan. Niste? Vi nemate stan? Ja ne živim ovde, ja živim tamo, gde ono. Slobodno skinite masku jer smo udaljeni 2 metra jedno od drugog. Ne. Vi živite, u kakvim uslovima živite? Ja, evo da ti kaže ona. Korito stanjam, pada kiša na glavu mi. Možemo da pogledamo? Evo da ti kaže. Evo, proći ćemo. Dakle, vi živite ovde, u ovom delu. Tamo gde je ona, će ti kažem. Znači... A moje dete nema gde da spava, spava na ulicu. Eto. Znate, a mislim, gospodin Pera, on je... Strašno vreme. U socijalno, kada ti idem, svi nas jure. Znači, vi očekujete bolju podršku društva, je li tako? Očekujemo, ali kad će da bude, ne dao Bog. Ovaj stari nas je naslonio na štap i moram sa njim da porazgovaram. Dobar dan. Kažete mi, vi stanujete u ovoj zgradi ovde? Da. E, sada, ovde se pravi još jedna zgrada. Da. To je u cilju, da kažem, boljeg života romskog stanovništva. Znači, da se ovi ljudi koji žive u lošim uslovima, ima li tu na neki način gledanja ko živi u lošijim uslovima da dobije... Svi prilagi. Znači, i ovi ljudi sa kojima smo razgovarali, otprilike bi... Svi. Šta to znači za Rome? Znači li mnogo? Znači da se to pida što pravi drugo... Prave se garaže, ima projekat koji urađuje. Parki, možda deće i teren, futbol i to. E sada, reče ova gospođa malo pre kada smo pričali, potrebno bi bilo da i Romi sami međusobno učine nešto na komunalnom redu, na čistoći, na vidjeti sami šta je oko ove zgrade. Da li tu može neko da preduzme neke radnje kako bi i ovde oko ove zgrade bilo sve u najboljem redu? Pa tu nema sad, oni su se batili, sada su čisti, oni to će batili. A to će, bolje zavljati, ove godine, iduće godine da se zaceli, da se ruši sve to. Vi ste najbolji upućeni u pitanje, romsko pitanje, ovde u ovoj Burduš Mali može da se kaže, je li tako? Bili ste i ispred Roma, je li tako? Ja sam dan danas. I dan danas, kako se zove, to je... Koordinator Roma. Koordinator, je li tako? Koordinator romskog stanovništva na teritoriji opštine Svilajnac. Da. Kažite mi, kao koordinator romskog stanovništva na teritoriji opštine Svilajnac, da li je bolja situacija sada u odnosu na neki period pre 15, 20 ili 10 godina, ne znam koliko, da li ima pomaka ka boljem životu Roma? Pa, slušajte, kada je bio 2015. posle izbori, da, to smo inicijativu sada sa predsjednikom dao predlog, što je on to prihvatio, da to je bila njiva parcela dugica jednog iz ulice, da kupimo tu parcelu i da pravimo stanove.
potrebilo se, potrebili smo trenutak kad je Evropska unija odvojila sredstva pare za pomoć celoj Srbiji za Romi. Tako da smo mi zadnji upali u program. Znači ovde je Evropska unija, uz podršku Evropske unije, je li tako? I lokalne zajednice, lokalne samouprave. Vlade Republike Srbije. Finansira Evropska unija. Evropska unija. Da, da, da. Znači, dolazi bolje vreme za romsko stanovništvo ovde. Trebalo bi. Što se tiče mladih Roma, je li ulazi u društvo polako u odnosu na neki period kada ste vi bili, mogu da kažem, dete ili momče? Čini mi se da se danas ne prave velike razlike u odnosu na ono vreme kada je... Pa velike razlike. Ono vreme je bilo omladina, izlazi i družili se i bravili se sportom, folklorom i muzikom i sve. Ovo sad... Dobro smo spomenuli to što se tiče folklora, muzike, kulture same Roma da. I muzike. Može li tu bolje? Pa tu pokušavam nešto drugo da napravim nešto zove da se taj materni jezik usavrši. Pravim jedan projekat da dole da uči onu jednu gde bi dolazila ova moja koleginica iz Federacijog savjeta Dinka iz Paraćina, gde bi nam ona nedeljno jedan put slala profesora romskoj populacije, romskog jezika. Eto, mi vam stojimo na raspolaganju. Ukoliko krene ta učionica za usavršavanje i očuvanje, ja mogu da kažem i očuvanje romskog jezika, da. Čini mi se kao što i vlaški jezik polako iščezava, da iščezava i romski jezik. Nekako kao da mladi u poslednje vreme izbjegavaju da govore. Pa ne izbjegavaju, u domaćinstvu koje žive ne priča se materni jezik, priča se srpski. I deca kao dete od malena uči i onda zna samo srpski, da te priča romski, ono bi naučilo i romski. Međutim, u kuću, u domaćinstvu, porodica koja živi, ona živi srpski, samo ovaj jezik srpski, samo priča i to je to drugo. Ako biste rekli da su nam živi i zdravi naši Romi na romskom jeziku, kako biste to rekli? Pa... Slovno. Da ne pogrešim, ja razumem. Nećete da pogrešite ili nešto, da znači... Nešto ima na više jezika, više... romskih izgovor ima i mi volimo poreklo, pazi, mi volimo rumunsko poreklo. Ima šipčarski i trgari, koristani. Satrajaske Romi Nostri. Satrajaske Romi Nostri, da se nam živi naši Romi. Evo, to smo pravili odmah. Satrajaske Romi Nostri, ali ako kažemo trajo, šta znači trajo sa romskog kada prevedemo na srpski? Pa trajo su... Tu ti je... Neka traju. Trajo, šta znači trajo na... Na romski trajo, ako bismo rekli trajo. Traj? Da. Ne znači ništa. Ništa? To nema, ta reč nema na romski. Trajo. Kako bismo rekli, vi ste mlad čovjek, ja se izvinjavam, mi smo iz Radio Svirenica, da su nam živi i zdravi naši Romi. Tevel pahtalo amare Roma. Bravo momčino, moram da kažem, ovaj stari ne zna, ali čovek... Ja ne znam baš toliko romski, ali dobro si izgovorio. Evo ti koji daj, romski cigar. Treba sačuvati romski jezik. Tako je. Među vama mladima. Tako je. Posebno među vama mladima, treba ga sačuvati i... Treba ga... Ali čini mi se, evo, ja izvrat. Mi smo Romi najbolji ljudi. Tako je. Nema boljeg od Roma. E sada, ajde, ako nije problem, dobro si mi došao ti kao mlad čovjek da porazgovaramo. Ovde se radi jedna zgrada. Radi se jedna stambena zgrada. Vidimo da je ovo neuslovno za ljude svuda, posebno ovaj... To je tačno, ljudi žive već tu dosta dugo godina, prokišnjava se i svašta. Može da se kaže da je ovo velika sramota za društvo, posebno ovaj put i oko zgrade. Lepa je zgrada, ali može bolje da bude, jel tako? Može bolje. E sad, što se vas, mladih Roma, tiče, ima vas ovde? Ima dosta nas ima. Da li se vi međusobno družite i razgovarate o nekim... Mi, evo, ovo je prvo moj brat. To je moj brat, mi se svi ovde zajedno družimo, mi smo svi zajedno kao jedna porodica. Mi Romi cenimo i poštujemo jedan drugoga. Kao, na primjer, sad, ova gospođa ovde, Ivana, to mi je kao tetka. Da. Znači, ona
zna moju majku od malena odrasli zajedno, znači svi se ovde druže, svi zajedno se cene, poštuju. Ima neki ljudi koji ne vole da se druže, koji provociraju tamo vama, ali i mi ih i dalje cenimo i poštujemo. E sada, kad se vi družite, normalno je da pričate romskim jezikom, jel tako? Ne, mi pričamo srpski. A zašto pričate srpski? Evo ja moram da te pitam, zašto pričate srpski, zašto ne čuvate romski jezik? Ima dosta ljudi koji nisu učili romski jezik, koga to ne interesuje. Či porodica je tu kriva? Porodica je kriva što ne uči decu od malena romski jezik. Eto, ja preporučujem da vi, mladi, međusobno jedni druge podučavate da se ne zaboravi, jer to je jedno blago koje ne sme da nestane. Pa to je potomstvo. Ne bismo trebali da budemo svi, jednako svi, sad da budemo Srbi, pa Srbi, vi ste Srbi, vi kažete, mi smo Srbi, Romi, ali kažem, kada slavimo Đurđevdan, slavimo ga svi, što bi rekli. Svi ga slavimo Đurđevdan, svi slavimo. I Vlasi, i Srbi, i Romi to na najbolji način odraju, ali... Moram samo da kažem, treba sačuvati romski jezik. Treba se sačuvati romski jezik. Obradovao si mi, iskreno da budem, za razliku od ovog starog. Ovaj stari nije znao da kaže da su nam Ja ne znam uopšte romski, ali trudim se da naučim. I treba. E sada, malo pre sam pitao, da li se vi, mladi, međusobno družite, da li imate neke igre vaše romske, gde se sastajete, da li to nedostaje našoj lokalnoj samoupravi? Pa ima to pre bilo, ono, još od kad je moj burazir imao romsko veče, 5-6 godina, tad je bilo romsko veče, sve. Ali sada je malo to drugačije, sada je drugi sistem života, druga generacija, malo, sad smo 21. vek. I sad je to malo drugačije poslo za nas decu. Da li bismo mogli mi, mediji, da napravimo jedno druženje Roma na nekom lepom mestu? Naravno, to uvijek može. Uz podršku lokalne samouprave, da se primeti da se Romima posvećuje pažnja i da se održava na neki način, da dođu raznorazna kulturno-umetnička društva romske populacije, da se to snima i da se prikazuje. To bi svaki Rom najviše želeo, da se to tako uradi. Eto, mi smo tu na raspolaganju vama, zarad vašeg, da kažem, lepšeg i boljeg života, a tu smo i da ukažemo i na ovaj nered koji je opet do vas, ali i do, mogu da kažem, i do ljudi koji bi mogli da porade malo, da se ovo dovede u red, da se asfaltira. Da, puteve, deca ima malo ovde, grota, da one, deca, mamalecka, 4-5 godina imaju, da oni padaju sad u vodu, da se oni tamo maltretiraju. Znači, nemaju tu, kako da ti kažem, sad... Treba poraditi na tome da mladi imaju bolje uslove. Treba se poraditi. Zato sam i došao ovde. Ja sada nisam odavde, ja ne živim ovde, ja sam iz Jagodine, ali ovde sam odrasao u malo. Nebitno. Ovde mi baba, cela moja rodbina je ovde. Ovde ti je detinjstvo tvoje. Moje detinjstvo je ovde. Tako je, i ovde je tvoje, da kažem, sadašnjost, jer si sada ovde sa nama. Tako je. Hvala tebi puno, kako se zoveš samo? Sebastijan. Sebastijane, hvala ti puno. Nema na čemu.